kad jednom prođem, uzate kao svitlo i samo trepnem pa se izgubi. Oba ćeš bitar od svake bande, da nađeš zvizdu, ča je za te sjala. A ja ću dušu razbit pomoću, kad se prilije priko radnih spina. Tako ti to ne, sva moja češnja, kad te ovdje za mene ima. Znali se broja, koliko ste ih ispekli do sad? Otprilike 35 gajbi, a u gajbi ima 7 kilo. A komada? Pa ti izračunaš 25-30 komada u gajbi. I 22 godine. Da. Riba tri puta pliva, je li tako? Jedno... Najljepše je ovaj sad, kada se jede. A ono za more i na ulje to nije. Riba tri puta pliva, u moru, u ulju i u vinu, je li tako? Da, i u vinu. Miro mi je to uživa. Stvarno je spremljena, vrhunski, vrhunski. Babira. Toliko je sočna, toliko je nekako ukup. Ona je pojela ribu i po je pojela. Imamo recept za marinad. A prvo dobijemo je u tom dajte. A drugo ova marinad. To je ta koja je... Da, da, da. Sa kojom zalivate ribu, jel? To je znanje. Just a shoot.